Projekat Oko Sokolovo, na kome se radilo punih 18 meseci, spreman je u potpunosti za implementaciju jer su završena i sva testiranja na beogradskim ulicama, a dobijene su i sve potrebne dozvole. Od ovog trenutka prvobitno 4 vozila sa kamerama, serverima i ostalom pripadajućom opremom obilazit će u proseku na svakih 20 minuta 93 ulice u užem i širem centru grada i snimati sva nepropisno parkirana vozila. Ukupno je kupljeno 18 ovakvih specijalizovanih vozila za potrebe komunalne policije, koja se već nekoliko godina koriste u Londonu, u Amsterdamu, Briselu i nekolicini drugih evropskih gradova. Softver za Oko Sokolovo deluje domaćih stručnjaka. Nećemo više gledati slike u našem gradu, kako autobus ili trolejbus ne mogu da stanu, kako građani koji izlaze iz autobusa obilaze neki KN ili neki BMW ili ne znam više šta, I kako kada vozač pita od tog vozača zašto se parkirao, on se okreće i kaže mu šta hoćeš. Šta hoćeš, to je njihov, ne hoćeš, nego hoćeš. To je njihov rečnik. Prema tome, Oko Sokolovo je uvedeno da bi se većina Beograđanki i Beograđana koji pošteno rade svoj posao, koji žele red, osjećali sigurno i bezbedno u svom gradu. I neće više niko ponižavati građane i neće više oni koji imaju džipove i audije, koji misle da je sve njihovo, koji misle da zato što imaju para mogu da rade šta hoće, neće više ponižavati ljude i znaće se red u Beogradu. Opomene sa fotografijom nepropisnog parkiranja naši sugrađani dobijaće do 10. avgusta, kada će se startovati i sa kaznenim merama, po istom principu kao i kada vas za ovaj prekršaj kazni saobraćena ili komunalna policija uz smanjenje kazne od 50% ako novčanu kaznu platite u roku od 8 dana. Ovaj sistem neće se koristiti ispred škola, obdaništa, zdravstvenih klinika i sličnih ustanova gde su zaista opravdana kratka zadržavanja.